Predsjednik Skupštine Subotice Slavko Parać i gradonačelnik Segedina dr. Laslo Botka potpisali su zajedničku izjavu da će sa nekoliko projekata konkurisati za prekograničnu saradnju. U planu je uspostavljanje katastra podzemnih i unutrašnjih voda, izrada baze podataka kao i formiranje zajedničkog informacionog sistema i baze podataka. Drugi projekat se odnosi na utvrđivanje stepena zagađenosti tla u oba grada, rekonstrukciju i modernizaciju postojećeg objekta za zbrinjavanje opasnog otpada kao i stočnog groblja, zatim u planu je i projekat za proširivanje korišćenja obnovljivih izvora energije i za očuvanje kulturne baštine. Subotica i Segedin predstavljaju pozitivan presedan i primer prekogranične saradnje i za druge regije i druge zemlje. To je dakle višedecenijska saradnja, a zajednička sednica dve skupštine i ovo što se danas dogodilo samo je segment te ukupne saradnje. Kettő ezen négyben kötöttünk új testvérvárosi megállapodást, megerősítve a több évtizedes, több évszázados jó szomszédságot. Akkor úgy döntöttünk, hogy az uniós csatlakozás folyamattal párhuzamosan az európai integrációs folyamatba integráljuk ezt az együttműködést. Közös európai uniós pályázatokat indítottunk, az elmúlt 5-6 évben sikeresítettük ezeket, és a mostani testületülésen döntöttünk arról, hogy elsősorban környezetvédelmi, energetikai és kulturális területen fogunk élni a jövőben az európai uniós pályázati lehetőségekkel. Odbornici Skupština Subotice i Segedina upoznali su se sa do sada realizovanim zajedničkim projektima iz oblasti poljoprivrede, turizma, a bilo je reči i o projektima zooloških vrtova Palić i Segedin. Gradonačelnik Subotice istakao da oba grada imaju isti zadatak na poboljšanju saobraćajnih komunikacija između dve regije. Mi pokušavamo na ovaj način, kroz ovakve sednice i kroz ovu saradnju, da tu granicu prosto probijemo, da je eliminišemo, kako bi mogli lakše i objedinjeno da rešimo probleme. Evo, problem s kojim se vi bavite prosto nije moguće rešiti ukoliko nemate zajedničku aktivnost između cele regije, a to je pre svega problem ambrozije. Ovde je istočno groblje, ovde su apostrofirani problemi podzemnih voda koje takođe su zajednički, jer zaista priroda ne zna za granicu koju su administracije istrtali između sebe. Tako da je ovo dobra prilika da nastavimo ono što je već pokazalo se dobrim u praksi, a to je međusobna saradnja, zajedničko konkurisanje prema IPA programima. Na kraju sednice nastupio je tamburaški orkestar Ravnica. Odbornicima su podeljeni i prigodni pokloni.